Pre mjesec dana trebalo sa dedom da idem na more. Ja mu kažem, daj da uzmemo putno osiguranje i odabrao ja neko malo skuplje. Kaže on, šta će nam to? Uzet ćemo ovo jeftinije. A u tom jeftinijem si osiguran fazon da ti zalepe flaster kad se posečeš i ništa više. Srećom, ja sam insistirao da uzmemo ovo skuplje. Otišli mi tamo, šetali pored neke litice, on pao i umro. I eto, da ja nisam insistirao na tom skupljem, gde je bilo i osiguranje od smrti, nikada ne bismo zaradili ovih 10.000 evra što nam fali da dovršimo kuću. Ljudi, uzimajte to putno osiguranje. Nikad se ne zna kad će vam zatrebati. Dobro, ja sam znao da će mi zatrebati, ali većina ne zna. Put mora da se isplanira do najsitnijih detalja. Evo ja, baš sad planiram put sa bakom na neku planinu. I ako Bog da posle toga opremamo kuću nameštajem i da se useljavamo.